počeći put, jel tako? Da, ovim delom će ići izlazi na, na onaj postojeći tamo. Tako je. On se seče u jednom trenutku sa njim. To je, ima prvo prelaz preko pruge, a posle tog prelaza preko pruge ima prelaz preko lokalnog puta I onda će da se nastavi na onu ravnicu koja ide iz Sukova ka obilaznici Dimitrovgrada. To je propust za vodu, jer ovo kad pokrije trup puta, vidjet ćete sada taj deo je napravljen tako da bude, to je pločast jedan propust do 5 metara. Kroz to je za vodu, da. Pa da, za vodu. I možda i može tu neki lakši saobraćaj da se povuče, ali ovo je pre svega ovo za vodu. Propust za vodu za taj kanal koji odvodi vodu iz ove doline I povezuje ovamo sa kanalima koji napajaju praktično Nišavu. Da. Tako da u ovom celom projektu autoputa se sastoje I nekoliko drugih tih projekata, kažem projekat temelioracije I da je sreće da se lokalna zajednica organizuje I da napravi neke druge vrste da kažem odvodnjavanja ovog područja da bi moglo da se fino kultiviše zemljište koje bi moglo da, jer vidite ovdje imaju ovo su ovdje bedemi I oni se su napravljeni zbog zaštita od nekog vodenog talasa I poplava što je ovdje ovdje je izvršena zamjena pod tla kao slabo nosivog močvarnog muljevitog tla sa drugim nekim vrstom lomljenog kamena koji je stavljen u sloj vodonepropusnog geotekstila koji praktično odvaja donje tlo koje se nalazi ispod I ovog ovde dela. Evo opet ovde ono još jedan odvod, da. Taj propust za vodu, za te površinske vode koje se nalaze tu. Iza toga je napravljen, naravno, ponovo trup. Ovo je ovdje deo toleriše nosivost, tako da nije vršena. Tu će samo da bude skinut humus I dislociran. I onda dolazimo na drugu vrstu blagog uspona da bi se napravio pločast propust. To je pločasti propust. Mostovi se počinju od 5 metara. To je ovo što se radi, da? Jeste, to je za prolaz motornih vozila I za komunikaciju u poljoprivredi da mogu da prođu kroz te do svojih polja. Evo snimamo, vi ste u stvari hteli ono pozemište da uzmete, ono brdo. Da, mi smo hteli, onda predlagali smo I izvršili smo prenamenu zemljišta da to se prenese na Vode Srbije, da se to pozemište privremeno da kažem ugradi u dobrom delu u nasip autoputa. To je stenska masa koja bi mogla da se dobro ugradi u taj deo. Tu bi se postavila I naravno jedna separacija I drobilica I posle bi se vratio taj humus I zatravilo bi se I pretvorilo bi se u poljoprivredno zemljište koje bi moglo da bude u sasvim drugačije namene. Sada je to izletište nažalost jako zapušteno I nadamo se da ćemo na neki način shvatiti svi zajedno da je taj javni interes bolji nego da je ostalo to brzo tako. To je taj ćelitaš kako ga mi zovem. Da, ono vidim da ima neku estetičku kategoriju, ali je u stvari to Barije Čiflik. Da. Mi ga zovemo Barije Čiflik pozemište, a deo je... Pa da, to je selo Barije Čiflik. Selo Barije Čiflik. Njega ne ugrožava ni jednog trenutka vodozahvatni deo njegovog dela, jer njegov upojni bazen koji dolazi, pravi akumulaciju za selo Barije Čiflik, se nalazi 2,5 km dalje. I potpuno je izdolovano od vodosnabdevanja tog sela, čak kad deli jedna vododerina sa nekom rečicom. Tako da je stvar koja bi mogla da se iskoristi za eksploataciju kamena za Vi ćete ovim
da rešite kompletan problem, a veliki problem, decenijski, više decenijski, plavljenje ovog prostora. Mi ćemo zaštititi autoput od naplavljivanja, a time, u sklopu tog projekta, verovatno ćemo moći da nađemo zajednički jezik, da se taj projekat odvodnjavanja i spajanja dalje kroz delove koji ne pripadaju samom autoputu, a pripadaju lokalnoj zajednici, naprave, tako da bi moglo da se to iskoristi za odvodnjavanje i plavljenje ovog dela depresije koja se nalazi u ovom potezu između Pirota i Staničenja. Znači, moglo bi da se uradi. Koliko se nađe zajednički neki jezik, doći će do dobrog rešenja. Ukoliko se ne nađe, kao što do sada, što nismo uspeli da nađemo neke dodirne tačke i razumevanje, mi ćemo završiti autoputa, Pirot će moći sam da rešava svoj problem tokom vremena i u zavisnosti od svojih... Ja se nadam da će se naći rešenje, jer ima korist. Ovog puta smo mi svi dobronamerni prema i autoputu i lokalnoj zajednici, ustupamo sve što možemo od strane da kažem puteva Srbije i koridora Srbije, taj drobljeni i mleveni asfalt koji se uklanja sa postojećih saobraćajnica za korišćenje za razne druge namene, za asfaltiranje lokalnih autoputeva, znači tomu se dodaje još bitumen, on nije prvoklasan, ali za krpljenje lokalnih puteva i formiranje seoskih puteva koji su neasfaltirani između određenih tačaka koje su po prioritetu lokalne zajednice, mislim da možemo puno toga da uradimo. Sada nailazimo na jedan deo... Sad izlazimo na trasu baš. Sad idemo po trasi i nailazimo na deo koji ide u jednoj blagoj krivini i treba da preseče prugu i posle pruge lokalni put i da se uključi u onaj deo koji je praktično prav između Pirot istoka i Sukova, sela Sukova. Ovo je sve deonica koju radi aktor. Ovo radi aktor, je li tako? Ovo treba da radi aktor, ali nešto su polinji, pa ih nema na trasi, na trasi. A i ja mislim da se rešava sada i pitanje pozajmišta, pa je onda i to razlog. Potrebno im je materijal. Potreban im je materijal koji bi ugradili u trup autoputa. Kaže, postoji i kitka, i ponor, i neko treće mesto, tamo se sveti sada kako se zove, ali to su sve lokaliteti sa transportnom dužinom preko 10 km. Tako da poskupljuje transport, to su hiljade kamiona koje bi to radile, hiljade tura kamionskih koje bi to radile. Znači, aktor ovde treba da radi kad se bude rešilo pozajmište? Ne, on treba da radi i dan danas, a pozajmište je moglo da se reši i do sada i pre toga. To su stvari koje su mogle da budu rešene, ali prosto to nisu rešene. Mi se nadamo da će uz najgrublje procene, pošto su ovo uglavnom zemljani radovi i posle kasnije asfalterski radovi, kad su glavni propusti i mostovi na trasi završeni, to onda moći jako brzo da se uradi u toku, nadamo se, iduće godine, ukoliko se otvori mesto za kvalitetnu eksploataciju kamena, zapravo za eksploataciju kvalitetnog kamena. Da. Jer ovde ne smemo da ugrađujemo zemlju autoputa, nego kao što vidite kamen, iz prostog razloga što kamen treba da ima jedan tamponski sloj, predpred tamponski sloj i sprečava da se autoput degradira u svom trupu. Ovo je pločasti propust, takozvani, koji otvara put ovde za par objekata koji postoje. Da, tu će put ići, je li tako? Ovde će ići put. I sada ide. Jedan od većih objekata do sada, što smo videli. Da, on je završen prošle godine i ima takozvani kosi most na samostacionažu. On pravi premošćavanje
16 metara kosomereći i dva bočna između stupova od po 8 metara. Evo da stanem da se bolje vidi. On je završen još prošle godine i mislim da je eksploatacijono u funkciji, znači mogo bi da se, kad se napravi taj nasip koji je da se koristi, mislim da se pusti sad.